što vodi i vuče svet nisu lokomotive, nego ideje, rekao je Viktor Igo. Dobroveče, dragi gledalci, vi gledate emisiju Svetozarac. Moje ime je Oliver Nagel. Gimnazijalci su uvek na visini zadatka. Sreda je naše rezervisano vreme za brojne aktuelnosti iz naše škole, pa da počnemo. Na okružnom takmičenju upoznavanju pravopisa Implom Jožef, održanom 21. januara 2021. godine, Krištof Nemet, učenik 3. G odeljenja naše škole, osvojio je 3. mesto. Na opštinskom takmičenju iz matematike, učenici naše škole ostvarili su fantastične rezultate. Na okružni nivo takmičenja plasirali su se sljedeći učenici. Iz prve godine: Mačetić Helena, David Petrović Blašković, Maja Milović, Slaven Stantić, Ana Marija Nadaški, Violeta Joksović, Milan Topalović, Nemanja Cukić i Atila Laslo. Iz druge godine: Ognjen Tešić, Aleksandar Rašković, Dano Vajda, Andrej Čolić, Anđela Stojičić, Danilo Njegić, Vida Knjegovan, Iva Taslak, Milan Bačić, Leon Andorfi, Miroslava Đuran i Bogdan Gozdenović. Iz treće godine: Miloš Pajić, Minja Babić, Veljko Joksović, Matija Slevang i Aleksandra Sarafijan. Četvrta godina: Miljan Mrkić, Mila Milović, Ilija Gozdenović, Viktor Fabijan, Noemi Tot, Rebeka Spasić i Akoš Suli. Čestitamo svim učenicima i njihovim nastavnicima i želimo im puno uspeha u daljem radu. A világot nem a gőzmozdonyok hajtják és viszik előre, hanem a gondolatok, mondta Viktor Hugo. Jó estét kívánok kedves nézőinknek, önök a Szvetkósok című műsort nézik. A nevem Barna Léna. Egy gimnazista mindig felel a kihívásokra. Most nézzük a gimnázium aktuális történéseit. Az Implom József helyesírási verseny körzeti fordulóját 2021. január 21-én tartották meg. Itt a 3E osztály tanulója Németh Kristóf harmadik helyezést ért el. A községi matematika verseny fantasztikus eredmények születtek. A körzeti fordulóba a következő diákok jutottak tovább. Első évfolyam: Mársetic Helena, Dávid Petrovics Blaskovics, Maja Milovics, Slaven Stancsics, Anna Mária Nadaski, Violetta Joksovics, Milan Topolovics, Nemanja Csukics és László Attila. A második évfolyam: Ognjen Tesics, Aleksandar Raskovics, Dário Vajda, Andrej Csolics, Angela Stojičić, Danilo Njegić, Vidák Njegovan, Iva Taslak, Milan Bačić, Leon Andorfi, Miroslav Gyurán és Bogdan Gozdenović. Harmadik évfolyam: Milos Pájić, Minja Babić, Veljko Joksovics, Matthias Levang és Aleksandra Sarafian. Negyedik évfolyam: Milan Mrkić, Milan Milović, Ilija Gozdenović, Fabian Viktor, Tóth Noémi, Spasić Rebeka és Süli Ákos. Gratulálunk minden diáknak, tanáraiknak és további sok sikert kívánunk. Ono što svijet vodi i vuče nisu lokomotive, već ideje, rekao je Viktor Hugo. Dobro večer, dragi gledatelji. Vi gledate emisiju Svetozarac. Moje ime je Nina Kovač. Srednjoškolci su uvijek na visini zadatka. Sreda i naše rezervno vrijeme za brojne aktivnosti iz škole Svetozar Marković. Pa krenimo. Na okružnom natjecanju upoznavanju pravopisa Implom Jožef, održano 21. siječnja 2021. godine, Krištof Nemet, učenik 3. razreda naše škole, osvojio je 3. mjesto. Na općinskom natjecanju iz matematike učenici naše škole postigli su fantastične rezultate. Na okružno natjecanje plasirali su se sljedeći učenici: prva godina Marketić Helena, David Petrović Blašković, Maja Milović, Slaven Stantić, Ana Marija Nadaski, Violeta Joksović, Milan Topalović, Nemanja Cukić i Atila Laslo. Druga godina: Ognjen Tašić, Aleksandar Rašković, Dano Vajda, Andrej Čolić, Anđela Stojičić, Danilo Njegović, Vidak Njegovan, Iva Taslak, Milan Bačić, Leon Adolfi, Miroslava Đuran i Bogdan Gozdenović. Treća godina: Miloš Pajić, Minja Babić, Veljko Joksović, Matijaš Levang i Aleksandar Sarafijan.
Četvrta godina, Miljan Mrkić, Mila Milović, Ilija Gvozdenović, Viktor Fabijan, Noemi Tot, Rebeka Spasić i Akoš Suli. Čestitamo svim učenicima i njihovim učiteljima i želimo im puno uspjeha u daljem radu. Volja za dodatnim znanjem uvek je bila velika kod naših učenika. Takav je primer Jovana Jovičića, učenika treće godine, koji već nekoliko godina posećuje istraživačku stanicu Petnica. Razgovor sa njim uradio je Ivan Huska. Diákjaink mindig éhesek a tudásra. Erre példa a harmadikos Jován Jovičić, aki már évek óta részt vesz a Petnica kutatásaiban. Aki kérdezi, Huska Ivan. Volja za dodatnim znanjem uvijek je bila velika kod naših učenika. Takav primjer Jovana Jovičića, studenta treće godine koji već nekoliko godina posjećuje istraživačku stanicu Petnicu, razgovor s njim vodio je Ivan Huska. Dragi gledaoci, sada ćemo razgovarati sa Jovanom Jovičićem. Evo, za početak bi te zamolio da nam se predstaviš i da kažeš ko si, odakle si i evo. Moje ime je Jovan Jovičić, dolazim iz Subotice i pohađam treći razred gimnazije Svetozar Marković. Evo ovako da te pitam, da li možda postoji nešto što ti se dopada ili ne dopada u ove tri godine koje pohađaš gimnaziju? Pa dopada mi se sve u ovoj školi, posebno što se tiče predmeta biologija i hemija. Da li možda imaš iskustvo na nekim takmičenjima baš iz tih predmeta? Pa nažalost nemam, s obzirom na to da iz biologije nema takmičenja za čitavu moju generaciju, ali sam išao na takmičenje iz srpskog jezika. Kako ti se dopada razred u kojem si i da li možda imaš nekog profesora koji ti je, tako reći, malo bliži srcu nego ostali? Pa razredom sam zadovoljan. Što se tiče profesora koji su na mene ostavili najlepši utisak, to su dve profesorke. Jedna je Sonja Hampelić koja mi je predavala engleski u prvoj godini, a druga je Vesna Štricki koja mi je predavala psihologiju u drugom razredu. Ti si treća godina, pa sledeće godine se već polako počinju pripreme za fakultet. Da li možda imaš neku ideju ili još uvek razmišljaš, što se kaže? Imam ideju, planiram da upišem molekularnu biologiju u Beogradu. Koja je po tebi najvažnija stvar koju si naučio u dosadašnjem školovanju? Najvažnija stvar koju sam naučio je sticanje radne navike, jer mislim da je to nešto što će mi najviše biti potrebno u daljem životu. Da li postoji neka posebna zanimljiva anegdota koju si doživeo ili ove godine ili u celom školovanju? Pa sad, što se tiče čitavog školovanja, ne mogu baš da izdvojim neku anegdotu, ali tokom karantina smo imali sa našim razrednim starešinom komunikaciju neku zanimljivu. Slali smo tako neke slike i to mi je bilo zanimljivo u poslednje vreme. Koji su tvoji utisci za vreme provedene u Petnici? Moji utisci u Petnici su svi najlepši mogući. Tamo sam bio i na jednom seminaru u osnovnoj školi, a u srednjoj školi sam bio na obe godine, dakle u prvom i u drugom razredu, na programu seminara biologije i to je bilo nekoliko navrata sam išao tamo. Sasvim je divno mesto i što se tiče znanja i iskustva koje dobijamo i što se tiče ljudi koje upoznajemo. Da li možda imaš neki savjet koji bi podelio gimnazijalcima ili nekim učenicima koji bi želeli da upišu sledeće godine ili koji se baš razmišljaju oko fakulteta ili ove škole? Pa što se tiče odluke koje treba da donesu bilo za školu ili za fakultet, savjetujem im da razgovaraju sa što više ljudi, jer će im to uvek pomoći u takvoj odluci i da uvek budu spremni da uče. Hvala ti, Jovane. Učenica treće godine Lena Barna već nekoliko sezona volontira na pozorišnom festivalu Desire. Iz njenog pera nastao je tekst o ovogodišnjoj smotri teatra koji je prevela učenica prve godine Tamara Tuvić. A harmadikos Barna Lena már évek óta Desire Színház Fesztivál önkéntese.
Az idei rendezvényről ő tudósított. Jegyzetét Tuvit Tamara fordította, aki az 1E osztály diákja. Student treće godine Lena Barna već nekoliko sezona volontira na kazališnom festivalu Dezire. Iz njezine olovke napisan je tekst ovogodišnjem kazališnom festivalu koji je prevela studentica prve godine Tamara Tuvić. November 23-a és 30-a között került megrendezésre Kosztolányi Dezső után Desiré névre keresztelt regionális és nemzetközi kortárs színházfesztivál. Az eseményt, mint az elmúlt években is, a Kosztolányi Dezső Színház szervezte meg. A 2020-as fesztivál a Life alcímet kapta. A nyitó előadás a Nézés költészete című darab volt. Eredetileg 12 produkciót vittek volna színpadra, de a járványügyi helyzettől függően változtatta programját napról napra a Desiré. Úgy döntöttünk, a járvány ellenére megcsináljuk a fesztivált, és ahogy érkeznek a problémák, úgy fogjuk megoldani őket. Soha ennyi munka, őrület, stressz, szervezés nem volt belefektetve ebbe a fesztiválba. De 12 évet csinálják az emberek, mindenki gyorsan tud reagálni. Nyilatkozta Urbán András, a Kosztolányi Dezső Színház igazgatója a fesztivált megelőző sajtótájékoztatón. Az eddigi fesztiválokhoz képest a jegyárak és a programok is változtak. Míg idáig kaphatóak voltak kedvezményes jegyek, tavaly csak 500 dináros áron voltak hirdetve a belépők. Sajnos a kísérő programok, koncertek is elmaradtak. Ám egy dolog nem változik az évek alatt, mégpedig a fiatal színház kedvelők lelkesedése, ugyanis idén is találkozhatunk a Desiré önkénteseivel, akik nagy mosollyal arcukon segítették a szervezők munkáját. Az összes kísérő program elmaradt, ami az eddigi években volt. 11 előadás volt megtartva, külföldi országok nem nagyon voltak, azt hiszem, csak Magyarország és Montenegró. Nyilatkozta Kőrösi Eszter, a Desiré egyik önkéntese. Én magam minden évben a Budapestről hazánkba látogató női társulatot várom leginkább, melynek előadásait Szabó Veronika rendezi. Visszatekintve az elmúlt évekre, igen nagy hatással volt rám a társulat Quindom című előadása. 2020-ban is őket vártam a legjobban, de sajnos nem láthattam őket színpadon, pedig évről évre betervezett program volt az ő performanszuk számomra. Ennek hiányában a Cervantes nyomán rendezett a Don Quixote darab volt, ami legjobban elnyerte tetszésemet. Lazarela Stefanović nastavlja da razgovara sa bivšim učenicima gimnazije i izvlači pouke o njihovom vremenu provedenom u školi, nastavi, obavezama, prvim ljubavima i anegdotama. Gost našeg dnevnika je Ilija Tatić, direktor Otvorenog univerziteta. Lazarela Stefanović folytatja beszélgetés sorozatát egykori diákjainkkal a gimnáziumban eltöltött évekről, emlékezetes felelésekről, első szerelmekről és érdekes anekdotákról. Naplunk vendége Ilija Tatić, a Szabad Egyetem igazgatója. Lazarela Stefanović nastavila je razgovarati s bivšim srednjoškolcima i učiti lekcije o njihovom vremenu, provedenom u školi, nastavi, obavezama, prvim ljubavima i anegdotama. Gost našeg dnevnika je Ilija Tatić, direktor Pučkog otvorenog učilišta. Zašto ste odlučili da upišete baš našu gimnaziju? Zapravo nisam imao ideju šta ću raditi, čime ću se baviti, kojim putem ću ići, a gimnazija mi je od početka bila, ajde kažem, jedina opcija, pre svega zato što sam bio zainteresovan za različite stvari, različite nauke i gimnazija mi je pružila mogućnost da se još malo definišem u te 4 godine pa da odlučim kuda ću dalje. Kako izgleda vaš prvi školski dan? Pa vrlo zanimljiv. Zapravo nisam imao predstavu sa kim ću da budem u odeljenju, ali dobro se sećam tog dana. Kada sam otišao u učionicu dole u prizemlju,
Zapravo sam video da ne poznajem nikoga, osim možda par ljudi koji su bili iz moje osnovne škole, ali nisu više sa mnom odeljenje, tako da na neki način sam se obradovao jer ću da upoznam potpuno novu ekipu i ispostavilo se da je bilo dosta, dosta dobro i da smo se svi dobro uklopili. Koji profesori su vam ostali u najlepšem sjećanju i zbog čega? Pa zapravo svi profesori su imali svoj neki način rada koji je i meni lično, a i nama kao grupi više ili manje odgovarao. Ali profesori koji su mi najviše ostali u sećanju zapravo je moja razredna Sonja Bogdanović koja je predaje srpski jezik. I zato što smo i najviše vremena provodili sa njom, ona mi je najviše možda ostala u sećanju. Zato što je ne samo dobar profesor, dobar je i pedagog i imala je sjajan odnos prema nama, onako kako treba, delimično i zaštitnički, ali i profesionalan. Neću zaboraviti nikad kada želi nešto da kaže da nije dobro, da kaže to je plač majke Božije. To smo se svi uvek slatko nasmijali koliko god da je neko uvređen što je njegov rad ocenjen tako, ali bila je i dovoljno pravedna i profesionalna, da je možda dobar primer. Bilo je stvarno puno tu profesora sa kojima smo sjajno sarađivali. Sad, kad bi nabrajao, verovatno bih nabrojao sve. Tako da imao sam dosta dobre profesore, mogu reći slobodno. Podelite sa nama neku zanimljivu anegdotu iz gimnazije. Pa anegdota je bilo zaista puno. Sad jeste velika vremenska distanca, ali kao pojedinačni događaj uvek se rado setim, jeste vezan za sport, ali simboliše kako smo se mi i kako se i vi verovatno kao mladi ljudi osjećate rascepani između različitih ljubavi i obaveza. Bilo je tu raznih situacija, mislim bili smo umereno nemirni kao odeljenje i kao pojedinci, ali smo ipak držali jedan nivo pristojnosti da zaista to nikada ne bi moglo da preraste u bilo kakvu vrstu nečeg vrlo negativnog vređanja ili bilo čega, da ne kažem, goreg. Ali uvek se setim kad smo pisali smo kontrolni, mislim da je bila biologija, vrlo bitan je bio neki kontrolni zato što je odlučivao neke ocene, istovremeno igrala se utakmica Zvezda Celta. Slušali smo utakmicu, tada nije bilo mobilnih telefona, nego se slušalo na tranzistoru sa slušalicama uvetu, sa krivenim, onako, ljudi se trude da prepišu, ali mi smo jako želeli da čujemo šta se dešava. Onda je negde u nekom minutu, drugom poluvremenu pao gol, mislim, to je bila opšta euforija u sred kontrolnog ljudi koji navijaju za Zvezdu. Tako da, naravno, profesorici apsolutno ništa nije bilo jasno šta se dešava, ali to su bile na neki način normalne situacije koje su se dešavale svaki dan. Kao odeljenje smo bili dosta dobri ovako kao učenici, ali postojala je jedna solidarnost da se reaguje na nešto što smo mi smatrali da nije pravedno i na taj način izrazimo neki svoj protest, naravno vrlo dostojanstveno i da na taj način imamo malo i drugačiji odnos sa profesorima, odnosno da možemo da iskažemo kako se mi osjećamo po nekom pitanju. Ali naravno, bili smo relativno disciplinovani, nije to baš bilo uvek idealno, ali bilo je lepo. Šta ste od školskih predmeta najviše voleli i da li ste išli na neka takmičenja? Pa najviše sam voleo predmete koji me ovako i privatno zanimaju i dan danas, pre svega istorija recimo, to mi je bilo posebno zanimljivo i želeo sam i voleo sam to da radim. Išao sam kratko vreme, istorijska sekcija, ali ne previše, nisam se posebno isticao na takmičenjima i slično, to je više bilo u osnovnoj školi, u srednjoj već ne. Ali možda je, ajde da kažem, važno istaći da svaki predmet može da zainteresuje decu, odnosno učenike, ako se obezbedi adekvatan način. Sada postoje, tada nisu možda postojali svi uslovi da se to radi, ali je danas, mislim, dostupnije da se angažuju u praktičnom delu određenih stvari, pre svega predmeta kao što je hemija, fizika, što obično deca ne vole baš previše,
ali se kroz rad i eksperimente može mnogo toga uraditi, mogu se motivisati da se zainteresuju za tako neke stvari koje su vrlo korisne i kasnije, odnosi se i na matematiku i na jezike i na bilo šta. Dakle, malo je školstvo naše u nekom, ja kažem, blagom zaostatku, treba se brže menjati, prilagođavati potrebama koje će tu decu čekati već za par godina posle školovanja i, ajde da kažem, na neki način kao priprema za fakultet. Jako bi bilo dobro da se deca angažuju kroz određene predmete i na taj način pripreme za ono što ih možda čeka već za koju godinu na fakultetu, a vrlo brzo i na poslu. Opišite nam malo kako izgleda taj društveni život u vaše vreme. Šta ste volili da slušate, gde ste izlazili, koji su se filmovi gledali? Subotice, mogu slobodno da kažem, sada već sa skoro 40-godišnjim životnim iskustvom, od koga sam najviše proveo godine u ovom gradu, Subotica je imala sjajan društveni život i kulturni život u 90-im godinama, kada sam ja bio đak i osnovne, a potom i srednje škole, gimnazije. Zaista smo prerano počeli da izlazimo i da se družimo, ali kvalitet tog druženja je bio, mogu slobodno da kažem, na najviše mogućem nivou. Pre svega zato što one razlike koje postoje danas među decom tada se nisu tako jako osetile. Sva deca su se bilo kojih, da kažem, klasnih, statusnih, etničkih, bilo kakvih drugih pozadina, svi smo se družili bez ikakvog, apsolutno ikakvog, bez ikakve podele po tim osnovama, i to je bilo nešto najlepše čega se mi svi prisetimo kad se sretnemo posle mnogo, mnogo vremena, i život nas je sve odveo na različite strane, ali se, eto, dokaz je da se uvek setimo toga da nije bilo podela, gledalo se prosto kako ti neko prija kao društvo, družili su se apsolutno najrazličitiji ljudi po karakteru, svi zajedno. Veoma je bilo zabavno, upoznali smo jedni druge kao različite tipove ljudi. Mislim da je bilo i prilika i da se izlazi i da se ide na neke van školske aktivnosti poput sporta, glume, pozorišta, sekcija raznoraznih. Zaista smo imali, ajde da kažem, bogat život, što je posebno važno, jer su to bile vrlo, vrlo teške godine, svašta se tu dešavalo, bili su i ekonomski i društveni problemi, i siromaštvo je bilo veliko, ali ipak se ovde živeo jedan jako, jako pristojan život, jako pristojan. I to se i videlo kada su dolazili ljudi sa strane, da su bili prosto na neki način oduševljeni kako se u Subotici živi, jer je, uporedeći sa ostatkom zemlje, bilo mnogo, mnogo lepše, bolje, urednije, kulturnije. Šta ste nastavili nakon srednje škole? Ja sam nakon srednje škole upisao Fakultet političkih nauka u Beogradu, smer novinarstvo i komunikologija, i taj fakultet sam i završio sa zvanjem diplomirani komunikolog, odnosno diplomirani politikolog novinarstva i komunikologije. To se sad drugačije zove, jer su i na fakultetu izvršene, ajde da kažem, određene promene u tome, tako da sam posle nekoliko godina studiranja u Beogradu došao nazad u Suboticu i tu sada živim i radim, imam porodicu. Gimnazija jeste bila, ajde da kažem, neka odskočna daska i jako dobra osnova za ono što sam kasnije upisao, jer sam upisao fakultet koji je, ajde da kažem, najprirodnija nadogradnja na gimnaziju po širini i po broju predmeta koji se tamo izučavaju, odnosno nauka s kojima dođete u dodir. Tako da za nekoga ko želi širinu, ko želi da uči o mnogim stvarima, Fakultet političkih nauka, bilo koji smer, je vrlo dobra opcija. Tako da mogu da preporučim kogod može da proba da upiše, ali vrlo je važno, ako već imam i priliku da možda posavetujem nešto svoje mlađe kolege gimnazijalce, da iskoriste dobro ovo vreme. Ovo im je najlepše vreme, verovatno, u životu, i najbezbrižnije
što se tiče nekih životnih obaveza, iskoristite ga za druženje, uživanje, ispitajte što više mogućnosti i razmišljajte ranije o čemu će, čime ćete se baviti u životu, šta želite da studirate. Ove generacije su u prednosti jer imaju mnogo više informacija na raspolaganju i treba da iskoriste tu prednost. Nije dovoljno samo što imaju sve na dlanu, treba racionalno da ga iskoriste i trebaju da što pre pronađu sebe, nikad nije kasno, ali neka se pametno iskoriste i ove godine. I za kraj, ako imate još nešto da dodate, šta biste poručili sadašnjim i budućim gimnazijalcima? Da ne brinu previše. Život je pun briga i problema, to će se vrlo brzo svi uveriti. Ne treba sad se mnogo nervirati oko neuzvraćenih ljubavi, svađa, rasprava ovoga, onoga, ko šta ima, ko je ovako ili onako nešto rekao. Trebaju da prosto se fokusiraju da svoj život učine najlepšim mogućim, da iskoriste ovo jako lepo vreme druženja za sebe, za svoje najbliže i porodicu i prijatelje, da se druže sa što širim spektrom ljudi. To vidim da je kod mlađih generacija se dosta izgubilo. Mnogo će koristiti da se druže između sebe, dakle sa različitim tipovima ljudi, to će im mnogo pomoći kasnije u životu. Ne treba da imaju bilo kakvu vrstu predrasuda, neka idu otvorenog srca prema drugima i to će im se tako i vratiti pre ili kasnije. Hvala vam puno na gostovanju. Gotovo svaka osoba koja razvije ideju razradi je do te mjere da se čini nemogućom, a zatim se obeshrabi. To nije mjesto za obeshrabrenje. Thomas Edison. A gondolate li elhaladu ötlet? Pitagoras. Svaka smela ideja u početku izgleda kao ludost. Dragi gledaoci, hvala vam na pažnji. Doviđenja i zdravi bili.